Napravimo jednu zimsku salatu od cvekle koja je veoma zdrava, lepa i ukusna. Cvekla se koristi u mnogim oblicima: sveža, sok od cvekle, kuvana cvekla i rendana cvekla, može i da se kiseli kao turši. Veoma je zdrava, popravlja krvnu sliku. Ja sam kupila na pijaci domaće cvekle i sada ću da pravim salatu od kuvanih cvekli. U jednu šerpu sipajte vodu i poređajte cvekle u nju. Neka se lepo cvekla skuva. Cvekla mora da se kuva oko sat, sat i po vremena da vri. U vodu se ne stavlja so, ne stavlja ništa, znači samo voda i cvekla. Cveklu sam vrlo blago oprala, nemojte je ribati i jako prati, jer će da ispusti boju i korisne sastojke. Poklopite je i neka se kuva sat, sat i po, proverite čačkalicom da li je kuvana. Kad se cvekla skuva, isipa se voda i stavi se na hladno mesto da se ohladi. Vidite kako ona izgleda kuvana, kožica joj se odvojila blago. Nemojte je seći, nego je samo gulite. Očistite svaku cveklu lepo i skinite ovu spoljnu koricu. Ako vam se ruke malo oboje, ne brinite, to se lako pere. U pripremljenu činiju narežite cveklu u oblik koji god želite. Cvekla je veoma zdrava, popravlja krvnu sliku. Kada se zakiseli limunom, isipa se maslinovo ulje. Cvekla čisti jetru, a samim tim smanjuje holesterol i čisti krvne sudove. Cveklu posolite. Ja sam ovaj put stavila suncokretovo ulje. I stavila sam jabukovo sirće. I u svaku salatu, da znate, vrlo malo vode, znači pola šoljice, nekoliko kašika, da se blago rastvori sirće i ukusi sjedine. Posle toga salata se lepo promeša da upije sve ukuse u sebe. Cvekla se služi uz meso, uz krompir, uz musaku, ide uz sve. Pogledajte kako je lepa, zdrava, znači popravlja gvožđe. Dodatkom limuna pojačava se apsorpcija gvožđa iz cvekle. Poklopite je, napravite salatu, prijatno uživajte i zdravi mi bili. Voli vas vaša kuhinja na rad.